I gde ste ljudi, dobrodošli u... Gledam u pogrešnu kameru, brate, ladno. Gde ste ljudi, dobrodošli u novi video. U današnjem videu... Pronađi mi mili video, a ja ću da ih gledam u sljedećoj epizodi od kopiranja mi GPD Paja. Guh. Hejteri. Gde ste pošli, bre, sinovci, na Guha Sajana? Robot. Ne. Limenka, to je to. Rekao sam da Brut, odnosno robota u Fortniteu, od danas zovem Limenka. Jer za svaku stvarčicu u Fortniteu imam neki naziv, pa rekao ajde da dam i robotu neki nickname. Kaže, kad se plaše od vampiri, se plaše od sunca. Ne sunce, ne sunce, joj. Superman, Kryptonite. Oh my god, no, no. Guh, shit content. Fuuuuck! Seko, Seko, jer gledaš Guh bioskop? Ne, bolji mi je Fortnite. Au, brat. A, generalno, brate, bioskop je neprevaziđen. Ne može Fortnite bioskopu ništa. Ubedljivo, najbolji live serijel ikada. Kao Coca-Cola, naš sok. Let's see who this really is. Daj da vidimo ko je ovo zapravo. Crni sok! Nema free reklame. Doduše, faktički sad sam dao free reklamu, ali nema free reklame. Crni sok, znači, taj sok je crni sok. Barem na mojim live-ovima. Kada mi neko kaže da je drljam sranje pesma. I drljam ovaj Fortnite bat. Drljam ovaj Fortnite bat. Drljam Fortnite bat, o drljam ovaj Fortnite bat. Drljam Fortnite bat, o sabuj se na kanal zat. Drljam Fortnite bat, o drljam ovaj Fortnite bat. Drljam Fortnite bat, o... Kad Guh sluša Saru jo. Mili, mili, sa tobom svodim se na ili, ili. Te noći kada smo se topili. Da, kako se samo preokrenula stvar, druž. Znači, pre je ovako bilo obrnuto, SBB, pam, na Guha Sajana. Gle sad, Guh Sajana, SBB. Pazi ovo, uđeš na YouTube, ukucaš SBB, bam, sine, prvi naš video. Pa onda tek SBB. Priš. Bukvalo, kaže, Fortnite je sranje, da. Igraj Fortnite skoro svaki stream. Da, bez obzira što je shit. A šta drugo da streamujem, brate? Nemam ništa drugo, samo Fortnite, šta ćeš? Ne računamo bioskop i horror. I jao, brate, kad sam rekao ovu live-u, majko, bile. Ovdje imamo neki kineski predeo mape. Ovakve drveće rastu samo u Japanu. Koliko sam glup, majko, mile. Evo ga, isti mim. Kalkulacija kao, šta je rekao, brate, what the fuck? Šta gledati? Bioskop ili reakcije meme review? E, ljudi, dobra stvar je što subotom radim i reakcije meme review i bioskop. Tako da subota je onako zlatna. Moram vas mislimo zapravo neki naziv za tu subotu. Da bude onako neka naša subota, ali da imamo neki naš naziv za nju. Tako da, pišite dole u komentarima ako imate neke predloge. Čitam sve. Ono kada te ubije držeći levi klik. Bukvalno ne znaš ništa. Ne treba ti nikakva reakcija. Znači, samo napraviš tu facu i to je to. Ti si sve rekao. Ništa strašno. Bolji igrač od mene. Zdravo, ja sam Guh. Ćao, ja sam Gligorije. Ja obožavam sezonu 10. Te baš sjajno. Te baš sjajno. Te baš divno. Guh, Fortnite je sranje. Drljam ovaj Fortnite bat. Drljam Fortnite bat. E, ali brate, da se ne lažemo. Fortnite je stvarno postao sranje. Ali nemam šta drugo da snimam, brate. A i dalje mi je nakon ponekad interesantno da vam radim Fortnite streamove. Tako da on. Ja napišem poruku u chatu. Guh. Vidim ništa. Mnogo je teško vidjeti sve poruke u chatu. Znači, baš je teško pročitati vaše poruke, ljudi. Jako, jako puno vas je na live-ovima i jednostavno je nemoguće pročitati sve poruke. Ali trudim se onako da pročitam što više. Žaliti se na Fortnite i prestati igra.
Šta? Pretpostavljam da je teo da kaže kao i prestati igrati tu igricu. Guh. Žaliti se na Fortnite kroz freestyle na streamu. To je to. Danas sam bacio dobar freestyle. Evo sad ću vam pustim. Pazite sad ovo. Igrice, kako ti mene voliš, a volim i ja tebe. Još što se mi tako divno volimo. Evo, napisat ću ti jednu pesmicu. Fortnite, Fortnite, ja te jako volim. Ti mene isto, zato što ti dupe čisto. Ajmo sada, Fortnite, zajedno na Havaje. Daj mi lep loot, nek nam game što duže traje. Dao si mi snajper, rafal mi, plavi. A šilda nema nigde, ni u najavi. Daj mi neku pumpu, da mogu nešto uraditi. Nemoj me mučiti, ili ćeš mi se zgaditi. Otvaram chest, lepi, pronalazim ja bombe. Sad će dođe lik, jebem li ga, ne mogu više da rimujem, nemam ideje. Uglavnom, Fortnite, Fortnite, ja te jako volim. Ne budem li našao shield, od rage-a ću izgorim. E, iskreno, iskidao sam, pišite dole u komentarima jel vam se svidjela moja kratka poema o Fortiniteu. To je bilo to za ovaj video, ljudi. Želim ovim putem da se zahvalim ovim momcima koji koriste moj supporta kreator kod. Uglavnom, ljudi, ako koristite moj supporta kreator kod u Fortnite item shopu, imate na Discordu sobu zvanu supporta kreator i postavite tamo slike i klipove kako kupujete neke skinove sa mojim kodom i dobit ćete shoutout, odnosno pozdrav u klipu. Uglavnom, to je to i... Ćao!